Ovo gledateljka koja nam se javila je dala, opet ću izgovoriti tu reč, odličan šlagort. Žene koje se odluče da prate muškarce, da ostanu sa njima u brakovima koji su tamo gde jesu u zatvoru, prolaze, evo čuli smo kroz kakve sve situacije. Ana se nikad nije žalila, ali ono što je meni zaparalo uši jeste kada je kuma ovde gostovala, ona je rekla da je Ana izgubila stan i da će o tome pričati. E sada, onako kada pokušavamo da sklopimo te kockice, znamo da se o Zvezdanu priča da je kockar, da ga je pratila tih 13-14 godina. Da li je moguće da je ona izgubila stan zbog Zvezdana i da je zbog toga podstanar? Pa evo, kao što si rekla malo pre, sve je moguće. Sve to moguće. A da li ti imaš tačno saznanje o tome? Da li ona zbog nekih njegovih kockarskih dugova izgubila stan? Čekajte. Uf. Ana je imala svoj stan. Svoju nekretninu. Svoju imovinu. I šta se desilo? Izgubila. Kako? Izgubila, prodala, šta, kako? Znam da više nema. Evo, Aca je baš... Izvinite, ali ja sam sigurna da vi znate malo detaljnije. Ne znam detaljnije. Rekao bi da znam detaljnije, rekao bi sigurno, mada nije to na meni. Ali ste nam potvrdili da je zbog njegovih... Dobro, simbolika je tu isla. Sve te žene koje su prošle kroz takvu neku torturu, ispale drugari, na kraju se desi šta se desi. Normalno da to teško podnose i da nose... Pre koliko je to bilo? Pa, boga mi, žene imaju dvoje svoje dece, okej, jesu u vanbračnoj zajednici braku 13 godina, ali biti toliki, ja sad moram to da kažem, laf i izgubiti stan pored, prosto ima dva svoja deteta žena, imati poverenje da će neko to moći da povrati zbog kockarskih dugova i onda doživimo situaciju da njen suprug nju pita zašto si došla... Došla si zbog para itd. Da, baš sam pratio taj deo i gledao. A žena podstanar? Šta bi vam rekao? Sve srećne porodice liči na... Jedne na drugu. Jedne na drugu, a sve nesrećne porodice su nesrećne na svoj način. Tako da ovo slično... Prekoliko je bilo to sa stanom? Pa ja mislim skoro. Skoro? Da. Aco, jeste vi možda u kontaktu sa Aninom decom? Jesam, naravno. Šta kažu njena deca na njeno trenutno? Trude se ni da ne gledaju. Zašto? Nerviraju? Bar su meni tako rekli, da. Pa potresno je, stvarno. Jesu oni očekivali da će Ana ovako da... Da, daleko toga. Šta su oni mislili? Da će da ona uđe, da će... Pa dogovor je bio da on uđe, da napravi parice, da svi zajedno žive od toga, da funkcionišu normalno. Ona ga, koliko se ja sećam, podržavala u svemu. Da svi zajedno mislite na decu i na nju. Bravo. Svi zajedno kao porodica. Zato sam rekao porodica. Ne bi sad odvajao njih tu individualno kao jedinke. Hvala ti, Aca, na ovoj ekskluzivnoj informaciji, zato što sada je, nas dve smo se šokirale sada ovde u studiju i prosto ne možemo ni da dođemo do reči šta bismo te sada sve pitale. Ovo dosta menja sliku. Ja verujem da su gledalci sada malo potpuniji sa informacijama, pošto ona i dalje je u ulozi lafice koja ne želi ništa da priča. A našla se u situaciji i možda sad ovo i opravdava taj njen roller coaster po pitanju njenih emocija, jer ovde je svašta nešto u igri. Ona je izgubila stan zbog njega godine. Borba za život i bravo i za porodicu. Žena je dala svoj stan, sada je u podstanarima, ima svoje dvoje dece koja nisu njegova deca i doživi onu kišu prasetine, uvrede, ljubavnicu na javnom servisu. Nacionalna televizija. Anastasija, da ti kažem nešto. Kad god se desi tako neka tragedija, za neke ljude raskid veze može da bude i gori od smrtnog slučaja. Verovala ili ne. Tako doživljavaju to. Jer ono kad neko umre pa ga nema više, nekako se i lakše pomiriš. A ovo znaš da neko tu i voliš ga i umire za njim. Tako da to nije lako. Nije lako, pogotovo ženskom, kad ostane sama, bez ičega, sa zajedničkom decom. Svaka je čast. Uf, ovo je baš teško. Ja moram opet da se vratim na ovu priču vezano za decu i da vas pitam, šta kažu deca za Zvezdana? Kako njega komentari?
Joj, stvarno, izvini, Ana, nisam teo da ulazim toliko duboko. Razgovarao sam oko Ane i oko njih i oko trenutnih nekih problema ako postoje. Ali da li su baš spomenuli da ne bi volili da se ona pomeri sa njim? Nisu sigurno pozitivni. Nisu sigurno pozitivni i eto, i tu sam osetio neku vrstu da treba da sumošam i da pomognem kako god da mogu. Eto šta smo sve pričali večeras. Ja moram da vas pitam, kada bi Ana odlučila da se pomeri sa Zvezdanom, da li biste je podržali? Bi. Bi? Bi. Zašto? Zato što je to ljubav onda. Ali rekli ste da niste sigurni da on ljubavi. Razgovarao bi sa njom, ali ako ona toliko njega voli da ne može posle svega ovoga da se odvoji, onda to već neki posebno slučaj. E, biste vi oprostili javnu prevaru? Bi. Ako je ljubav u pitanju? Da. E, mislite da će ona na kraju oprostiti? Ne mislim da će ovo oprostiti. E, to nas zanima kada ste pričali pre zadruge. Da li ona imala čvrst stav da su joj emocije varirajuće, a da mu sigurno neće oprostiti ili... Pa, očekivali smo svi onako pompezno kad je ušla da će ona to odraditi do kraja. Očigledno nije. Šta se slomilo njoj, ne znam. Očigledno ljudi doživljavaju tako kao doživljavaju zato što nije išla do kraja. Kažem opet očekivanja nekih ljudi. Ali šta je u njenom srcu, to samo ona zna. Ali ovo što ste nam sada rekli, ovako ekskluzivnu informaciju, ovo negde i prevazilazi emocije, ovde je već negde i bes. Prosto imate poverenje u nekoga, neko sad treba da uđe da zaradi neki novac, da to nadomestite. Sve možemo da razumemo. I takve situacije da neko stane iza nekog u takvoj situaciji, ali onda se očekuje da ova druga strana ispadne čovek u čitavoj priči. Kako bi Ana mogla recimo njemu da veruje nakon prevare u zadruzi da bi ikad ispao prema njoj čovek i u tom finansijskom i u emotivnom smislu, ili ipak je žena izgubila stan zbog njega? Evo, ja realno očekujem da reality tek počne. Znači, sve karte su se ono... Još je svež njen ulazak. Idemo na naredni pregled dana da vidimo šta se još dešavalo tokom jučerašnjeg i onda se vraćamo nazad.